Ludi! Ili imaš muda da se maskiraš u žensko? Kako misliš da je žensko se mudi? Temro, obuci ovo. Daj, nemoj na sebe. Načo riba u gradu. Hej, Bog, kako ste? Dobro sam, dobro sam. Jesam Ne lepa. pereš se do jajca. Jesam lepa. Brate, gle bulja što mi grme. Može si pet. Ima neko da me prebije. Bog, dečki. Kako ste? Kakav je guz od 1 do 10? 12, respekt! Ćao, Macane. Amo bre, seljaci veljete! Što nećete, možete da me hapsite, pogledaj ovu, bre, buzu. Može, udari me slobodno. Priznaj da sam prepička. Idi u pičku, mati! Aj samo do WC-a. Mogli bi. Bok! Ja, da.